za nas jedna prilika pre svega da nadam se uspešno završimo ovu polusezonu koju smo generalno dosta korektno odradili i da zabeležimo pozitivan rezultat na jednom terenu koji je možda malo teži, ne možda, nego je teži od našeg sigurno, verovatno i po specifičnim uslovima, malo zbog temperature i takvih stvari, ali već je juni, negde je termin za odigravanje utakmice onako dosta kompleksan, ali tako je kako i nama i njima. Utakmica, opet kažemo, bez rezultatskog nekog značaja velikog, ali jedna prilika da sa nekim mladim snagama i s nekim igračima koji su možda imali manju minutažu, nadam se, opet kažem, zabeležimo pozitivan rezultat i da oni dobiju neki motiv za igranje protiv jednog protivnika koji zahteva jedan ozbiljan respekt sa naše strane. Plan je neki naš da napravimo određene korekcije. Rekao sam malo pre da to sam negde rekao i na kraju prošle utakmice, da malo veću minutažu ovim momcima, mada su generalno svi oni učestvovali u ovih 13-14 utakmica, koliko smo odigrali u ovom delu, svi su imali određenu minutažu, ali kažem s ovim momcima koji su uglavnom iz omladinskog pogona, da damo veću minutažu u toj utakmici. Nemamo mi neku veliku dilemu da li oni mogu ili ne mogu, oni su sigurno neka perspektiva kluba i bit će i buduće tu sigurno, da bez obzira na neke druge stvari, ali jedna lepa prilika za njih, kažem, da se protiv dobrog protivnika nametnu i da se takmiče, tako da napravit ćemo određene promene, koliko će ih biti sad, ne mogu reći baš broj, ali Božo Mančić, kapitan ekipe, i Dojkić su suspendovani zbog kartona, Kamenović je tu već duže vreme van trenažnog procesa i to su tri igrača koji sigurno neće nastupati, a kažem, Goman Stiljković isto ima problem sa povredom, tako da nije on neće braniti, tako da to su četiri igrača koji zbog objektivnih razloga neće, ove druge ćemo koristiti, malo ćemo izmiksati sastav, ali bez obzira na to idemo da odigramo utakmicu maksimalno ozbiljno, maksimalno posvećeno i da, kažem, probam da zatvorimo sezonu u pozitivnim rezultatom.